Jedan od projekata Erasmus je bio u mjesecu junu, to jest bolje reći u drugoj polovini juna i početak jula. Tako da je 14 učenika i 4 profesora išlo na Krit, to jest u grad Iraklion. Tema projekta je bila mreža, instaliranje industrijskih mreža. Tako da su deca razvijala, da kažem, 3 kompetencije. Kulturološku kompetenciju, jezičku i stručnu kompetenciju. I možemo svakako biti prezadovoljni.